Adam Adaktar, kreator poznatih obrva pod nazivom Adaktarke, prošle nedelje slavio je otvaranje raskošnog frizerskog salona. Naša ekipa bila je na otvaranju gde smo popričali s Adamom, ali i sa mnogim poznatim ličnostima koje su došle da podrže svog prijatelja. Slavimo prvi u nizu, znači u našem novom lancu Alice Hair. To je novi koncept na našem tržištu, tako da tek ćete čuti zapravo o čemu se ovde radi. Inače, sve to pod pokroviteljstvom Adaktara. Za Adaktar ste do sada čuli uz neke druge priče u smislu mikropigmentacije i toga što zapravo ja vodim, a ovde je žena koja je mene rodila. Tako da, Alice Hair je naš novi projekat koji radi jako specifično, ćete nam objasniš kako. Da, naravno. Ovde smo onako gledali da spojimo lepo i korisno za sve naše dame koje su uvek imale problema gde da stilizuju kosu u nekom određenom trenutku, tako da smo otvorili skoro 40 radnih mesta i ovaj lokal je, mislim, bit će poznat po tome što će raditi non stop. Sada trenutno smo malo sprečeni zbog ove situacije sa koronom i sve, tako da je naše radno vreme od 7 do 11 uveče kao i sve što radi ovde u Beogradu. Ali čim prođe, bit će 0.24 i ponosimo se time, onako jedan koncept da svako u svakom trenutku može da dođe, da bar o kosi ne razmišlja. Ja znam Adama sigurno jedno 2,5 godine. Adam je meni generalno radio obrve i mnogo volim cijelu Adaktar familiju, tako da mi je mnogo drago da sam tu da podržim ovo danas. Znam se s Adamom, pa upoznala sam ga posle zadruge. Radio mi je prvi put obrve, negde sam verovala njemu i čula da je najbolji. Bukvalno sve što sam očekivala dobila sam, nikada ga nisam promenila. Evo sada treba da radim korekciju i smatram da, mislim, svaka devojka u ovom gradu a i šire zna ko je Adam i ja mu zaista čestitam. Pre svega čestitam i njegovoj porodici. Svi su nekako uspešni, drugačiji i to je ono što ja cenim kod njih. Donose neku novu energiju i meni je mnogo drago kad bilo ko uspe, a pogotovo neko koga ja znam. Meni se sviđa njegova vizija kako ljudi treba da izgledaju da bi bili lepi, iz razloga što, evo, posebno ako pričamo o obrvama, što deblje obrve, čovek izgleda mlađe i prosto se užasavam od onog trenda koji je nekada bio kao in, ono, jedna linija, to je katastrofa i hvala dragom Bogu što Adaktar postoji i što on promoviše nekako tu vrstu lepote koja jeste lepa. Ja sam Adama upoznala pre nekoliko godina kada je on tek počinjao. Jako mi je drago što se dan danas družimo i što i dan danas sarađujemo i jako sam srećna zbog njega što je ovo sve napravio i što je veliko uspeo u životu.